idemo sad na pitanja naših ljudi. Ima ih mnogo. To pokazuje veliko interesovanje za vas, za vaš rad, za naš portal, za naš radio. Koji prate i koji pitaju. I mogu da vam kažem da su pitanja veoma kvalitetna. Evo ga. Negde ću pitanja govoriti, negde ne. Daću vam posle sve ovo. Put oko sela Rasnica. Da li u ovom veku treba da idemo u guminim čizmama, u šetnju svaki put posle kiše? Zašto autobus ne kruži više oko sela? To je ono, udarite pesnicom u sto. Već žene same moraju da se vraćaju pustim selom iz druge smene od ulaza u selo, jer šoferi su jasni, nemate pare. Idemo dalje. Ali molim vas, onako idemo telegrafski. Šta da kažem telegrafski? Dakle, problem sela Rasnice znamo, ne možemo da stignemo, nemamo čarobni štapić za sve odjedno. Ako ljudi budu strpljivi, doći ćemo i do tog rešenja. Mi smo raspisali konkurs za javno-privatno partnerstvo putem koncesije za javni prevoz. Taj konkurs je završen. Koliko znam, komisija je primila jednu ponudu, razmatra da li je ta ispravna ponuda. Ako je ponuda ispravna, vjerojatno ćemo zaključiti ugovor sa njima, a oni su obavezi da poštuju ugovor, a to znači da i do tog sela stignu autobusom. Želim da pitam kada će krenuti s radom uređenja prostora iza ulice 7. juli. Dobro, vi ste pokazivali planove, preizbore i tako dalje. Ovo postaje nepodnošljivo da čovjek koji živi u toj ulici ne može da pronađe mesto za parkiranje ili iza samih zgrada koje je veliko ruglo trenutno. 7. juli. Pa, vi ste fino krenuli ovo. Ne parkiram ja, nego njihovi komši i sugrađeni u ulici 7. juli, ali mi smo ulicu 7. juli rekonstruisali potpuno, omogućili mnogo veći broj parking mesta i dali smo elemente našoj direkciji da i u ulici 7. jula i iza u tom kompleksu zgrada pravimo uređenje dvorišta. Pogledajte kako izgleda sada dvorište koje radimo u okviru kompleksa Senjak i ideja nam je da mnoga dvorišta, gotovo sva u centru grada i širem centru grada, koja dugo godina nisu urađena, najpre projektujemo, pa po sličnoj metodi kao što smo uradili u naselju Senjak i završimo. Ove godine će u proleće biti završeno oko kompleksa Senjaka, ulažemo i u fasade zgrada, u Takovskoj ulici broj 18, čini mi se da će biti rekonstruisana kompletna zgrada, odnosno fasada, i pozivam ljude, bit će to i na ovom konkursu da se jave, da urade projektnu dokumentaciju zajedno sa nama koju finansiramo i da se jave na konkurs za uređenje fasada zgrada. Pored toga uređujemo ulice, trotoare, uređujemo dvorišta, ali samo polako, jedno po jedno. Ali ima jedan čovjek je pitao, u stvari više njih i ja sam među njima, ajde dođite kod mene ispred kapije da sredite. Da li stanari nešto ulažu? Ne, ovo što mi radimo je javno dobro. Dakle, pa oni koriste tamo sve, pa naravno, kao češar. Pa čekajte, sad me pitate kad ćemo... Tako je, ali pitam i kontra pitanje. Pa šta sad, da radimo ili da ne radimo? Ne, radite vi slobodno. Pa, naravno da radimo. Da, ali treba stanari da uđu malo nekim dinarom. Pa ulazu za fasade zgrada ulažu. Dobro, idemo dalje. Ako neko pita, dođite ispred moje kapije, pa naravno doći ćemo tamo gde uradimo u nekom naselju, kao što je, ne znam, Radin Do, kao što je Rogos, kao što odlično, je Kavak. Odlično, ne, ovo moja kapija. Došli do svake kapije. Idemo dalje. Kada će se, po stoti put vas pitam, kada će se asfaltirati put od Velikog Jovanovca do nadvožnjaka? Već mi je neprijatno. Ima tu još je čovek, daću vam... Mi smo taj deo puta sanirali, da tako kažem. Da, posipali ste. Nije asfaltiran, saniran je. Trudili smo se da taj novac izvučemo od koridora, jer su ga oni degradirali. I vi ste, čini mi se, sa Mijukom pričali na tu temu. Da. I ja sam slao zahteve i predsednik mesne zajednice. Odbili su da to rade, tako da ćemo vjerojatno mi morati da ga uradimo. Nadam se da ćemo uraditi ove godine. Da podsjetim da smo deo naše ingerencije kroz Veliki Jovanovac takođe uradili do škole i trasirali put, odnosno deo asfalta kod one fabrike Sinkom ka tom nadvožnjaku za koji vaš gledalac pita. Evo dajem vam prvi list, daću vam i drugi. Precrtao sam pitanja o Radničkom jer sam obećao da o tome nećemo pričamo. Neću vas da zloupotrebljavam. Ne, mi možemo da pričamo o svemu. Samo ja nisam... Ja ne želim da vas pitam. Nisam, pa možete. Neću. Bilo zanimljivo da pričamo o Radničkom jer se sprema ugovor sa dobrim finansijerima. Odlično, ali to ćemo da vas pitam posle. A ovo što je bilo drugo, to ću ja terati svoju pravdu. Teniska akademija radi odlično, ima veliki broj dece, teniski tereni. Teniska akademija, Todorović je privatna teniska akademija, želim sreću i da
se što je moguće više omasove. Sa druge strane, teniski tereni su postali sada posle poklona, tako kažem, teniskog kluba Pirot gradu Pirotu gradski i mi ćemo ih urediti za narednu sezonu sigurno. Kako ćemo ih dalje tretirati i eksploatisati, zavisi od toga ko je zainteresovan da tamo igra tenis. Neću još čitam ceo tekst, problem je psi lutalice i ne nadoknađuju se sredstva za one koji su nastradali. Psi lutalice. Kojem, da se kojem... sporo. Povodom isplate štete prošle već više od mesec dana, iako je rečeno ću biti kontaktiran u toku 7 dana. Ne, mi... sva, ne znam koja je to služba. Radi se vjerojatno o ujedu pasa. Da, da, ujedu pasa, da, psi lutalice. Ako dođe do ujeda pasa, čovjek se obrati našem javnom pravobranilaštvu i mi pravimo van sudska poravnanja i redovno isplaćujemo naknadu štete ljudima koji su pretrpjeli ujed pasa. Sa druge strane, imamo azil za pse i imamo službu koja uklanja pse lutalice sa gradskih ulica. Nikada ta služba ne može da uklane apsolutno sve pse sa ulica. Uvek postoje neki pas lutalica. Zbog čega je to teško? Zato što se jave neki vlasnici koji uzmu svog psa iz azila pa ga ponovo puste na ulicu ili se javi neko udruženje za zaštitu životinja koje uzme nekoliko psa da ih udomi pa ih ponovo pusti na ulicu, dakle to je jedan proces, dobro. Ali mogu da kažem da nema nekog prevelikog broja na svu sreću ni psa lutalica, niti zahteva za nadoknadom šteta, ali evo neka čovjek dođe u javno pravobranilaštvo, vrlo redovno isplaćujemo te nadoknade. Ostavit ću ovu poplavu za kasnije. Zamolio bih vas da gradonačelniku postavite sledeće pitanje. Dobro. Zašto u 2021. godini postoje dve ulice u selu Gnjilan, sa leve strane na putu ka školi, koje još uvijek nisu asfaltirane, iako svi uslovi za to stečeni, jer pre 10 godina kada je sprovedena kanalizacija je to rečeno. Pa gledajte, i sad treba svaku ulicu, znate, ali ajde generalno. Ok, ja sam obišao selo Gnjilan. Znam, sećam se. I hoćemo da tamo izađemo u susret. Put je da preko svog odbornika i svog predsednika mesne zajednice počnemo da rešavamo problem. Sa druge strane, i u naselju Nove bolnice i u naselju Gnjilan imali smo par puta odvajanje novca u budžetu da asfaltiramo te ulice, onda na neki neobjašnjivi način ne dobijemo saglasnost ljudi da se odreknu nekog svog metra kvadratnog ispred kapije da im prođe ulica. Zadnji put u naselju Nove bolnice je bio problem kako da regulišemo vodu, kišnu kanalizaciju, odnosno kada padne kiša kako da regulišemo taj kanal, neki od komšija ili par komšija nisu dali saglasnost da se uradi odvodni kanal i mi smo jednostavno odustali. Dakle, mora da postoji obostrano, okay, ne samo poverenje, nego inicijativa da to uradimo. I tako i ti ljudi i za mnoge druge ljude po mesnim zajednicama je savjet, dakle preko svog predsednika mesne zajednice, preko našeg većnika koji je zadužen za mesne zajednice, istaknu svoj problem, dođe do nas, vidimo u direkciji da li postoji projekat za to ili radimo projekat za to, vidimo u imovinskoj službi da li su imovinski odnosi rešeni i onda posle toga radimo projekat i plan kako da planiramo i asfaltiramo mnoge ulice. Ponovo kažem, ako smo stigli do centra Gostuše asfaltom, do centra Pakleštice asfaltom, onda ćemo stići i do nekih ulica u Gnjilom. Ja shvatam ovo pitanje dobronamernim. I razumem, da, i razumem da ljudi veruju vama pa vas pitaju. Ja ne bi nikad pitao čoveka kome neću da veruju. Hoću još jedno da kažem. Ja sam svestan da... ovo vama može koristiti. Da svačiji problem je za njega najvažniji. Ali ovo su opšte, ja nisam lično te... Ja sam svestan toga. Dakle, ja isto kao fizičko lice da stanujem u ulici koja je neasfaltirana, to bi za mene bio najveći problem. Ja sam, znači, svestan problema naših građana. Ali takođe molim njih da budu svesni da zaista ima mnogo prioriteta, mnogo problema koje treba da rešavamo i mi na neki način pravimo listu prioriteta. Jedne godine ćemo rešavati taj deo grada, druge godine taj deo grada i tako dalje. Kao što je pitao ovaj čovjek iz 7. jula, on pita gde da parkiram auto, a nije baš mnogo vodio računa da li je ulica prema školi u Gnjilanu asfaltirana. I kontra. Tako smo... Tako, na primjer, u naselju Senjak su reagovali dvorište, dvorište, dvorište. Mi imamo sve te probleme u vidu, znamo da je problem
pojedinca za njega najvažniji, ali pokušavamo da sagledavamo prioritete. Tako jednostavno morate da funkcionište, jer nemate čarobni štapić. Iz odmah pred vaše zgrade je velika količina vode. Hajde, rešite i to. Idemo dalje. To tačno. Dakle, tačno je, šta, pa vidio se. Tačno. Dakle, evo, to je dokaz, na primjer, da ja ne gledam da rešavam moje probleme, nego gradske probleme. Ali ne, tad, kad to su tehničke probleme. Gde odvesti dvorište, investitor nije dobro nivelisao dvorište i sad imamo problema svi u zgradi. Ovo je pitanje malo bolećivo. Ajde da vas otvorim ako je moguće. Zašto se uništava tekstilna industrija u Pirotu? Vi ste prvomajac, ja sam prvomajac. Zašto se dovodi, ajde ovde piše odakle, koji će uzeti novac za novozapošljene, ovo je hipotetika, i otiće za godinu ili dve, a ne pomognu se već postojeći privrednici. Pitajte radnike u Velikoj Plani da li imaju plate koje im je obećao. Pa, evo mi ovaj list. Dobro je to, pitanje uopšte nije... Čitao sam ja to u Velikoj Plani. Ne, nije to, nisam ja adres. Nije to pitanje za vas. Dakle, niti... Čekat ćemo. Niti sam ministarstvo privrede koji vodi privatizaciju, koji pravi uslove za dovođenje investitora, ali sa druge strane svaki investitor dobrodošao. Evo komparativno, da kažem, tvrdnja. Mnogi su pričali što niste našli investitora za primar i prošao. Propao. Sad kad je došao investitor Miroljo, čuveni italijanski investitor, mogu da ga provere i kako radi u Bugarskoj i kako radi u Italiji. Evo i Vidak ima problema. Ima problema sa brojem radnika. I Vidak traži radnika. Mercatus Textil ima problema sa brojem radnika. Dolazak novog investitora u oblasti tekstila je za mene dobra stvar. Neka se sada poslodavci bore za svoje zaposlene, a doći će i konkurencija. I konkurencija, to se slažem, bravo. I doći će i novi zaposleni. Dakle, neko će naći posao, a postojeći poslodavci će biti na neki način u situaciji da podignu kvalitet uslova rada svojim zaposlenima da bi ostali kod njega. Znači, ja ne vidim u tome ništa loše. Ovakvo pitanje nikad nisam dobio. Da li bi izašli u susret jednoj mladoj osobi u smislu pre svega podrške, a onda i finansijske pomoći za otvaranje logopedskog centra? Kako znamo i vi i ja, dobro ja, potrebno su velika sredstva, ali takođe ima i velike potrebe. Kao što vi znate, a ta mlada osoba bi trebala da zna i da se raspita, kod nas u Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj, mi dajemo pomoć za samozapošljavanje. Bravo. Zajedno sa našom nacionalnom službom za zapošljavanje. Dakle, dobit će i finansijska sredstva i logističku podršku kome je to potrebno. Takođe, preko 350, 400, 500 već ljudi je preko Helpa dobilo podršku za zapošljavanje, i to i novčanu, i obuke, i kupovinu opreme. Dakle, onaj ko ima ideju, naći će put za svoju realizaciju. Neka se obrati našoj Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj i nacionalnoj službi za zapošljavanje da vidi uslove, neka malo izgoogla na internetu, neka malo pročita primere pozitivne prakse, kako su drugi ljudi došli do rešenja. Ajmo kratke odgovore, kratka su pitanja. Pirot ima status grada, šta je s komunalnom policijom? Pirot je dobio status grada 2016. godine, tačno. I na osnovu toga mi možemo da formiramo komunalnu policiju, ali od trenutka kada je prestalo zapošljavanje, odnosno kada je stupila na snagu zabrana zapošljavanja, mi ne možemo da odvojimo novac za obuku komunalnih policajaca, to oni trebaju da prođu obuku, posle toga treba da ih uniformišemo, da dobiju uniforme, oni imaju znatno veća ovlašćenja i zbog toga do sada nije zaživela komunalna policija u gradu Pirotu, ali postoji i funkcioniše komunalna inspekcija. Da, sad ovo je pitanje ovog vremena. Da li grad Pirot daje neku pomoć porodici koja je imala smrtni slučaj od korona? Ne. Nema u budžetu. Ne. Pitajte Vasića kada će se asfaltirati put od Vrela do sela Jelovica. Postoji asfalt, ali u lošem stanju, treba da se obnove taj asfalt. Nije u planu za 2021. godinu. Evo ga i ovo. Kada se rešiti problem kod hladnjača na potezu Vila Dijana, Latnica Krstić, to je ova ulica Milutina Velimirovića, rešava se pitanje, imaju dosta, upropašava ih se kuća, niko ne reaguje, traži se razgovor kod zamenika Colića, upisan kod sekretarice, ali nema poziva. Ali kakav problem, vezano za poplave ili za šta? Pa ulica je puna vode uvek, ne samo poplava, nego i kad veća kiša padne. Mi smo prošle godine tamo uveli krak vodovoda, da ljudi imaju dobru vodu sa dobrim pritiskom i rešili problem Alatnice Krstić vezano za protivpožarne uslove. Ovaj problem u slučaju velikih padavina postoji dugo, nije ga lako rešiti, ali treba odvojiti vremena da to projektujemo. Evo, sad sam se setio projekta ulice Nišovski odred, koji je u denivelaciji,
gde postoji već godinama zahtev čitavih grupe kuća da to rešavamo i radimo projektnu dokumentaciju za to. Vidjet ćemo koliko će to koštati, tako ćemo rešavati i druge ulice. Ja vam kažem šta je put. Pitanje preko vas je okej, okay, ali preko svog odbornika, preko predsednika mesne zajednice, okay, uputite zahtev tako je. Da to uđe u predlog za kapitalne investicije. Znači, kao što sam rekao na početku razgovora, imamo projekat za kapitalne investicije, preko stotinu projekata vezanih za plan kapitalnih investicija. Kad to uđe u plan kapitalnih investicija, onda krećemo sa realizacijom. Evo, mi ćemo na konkretan način da vam pomognemo u konkursu za projektno finansiranje. Tema će biti život počinje u mesnoj zajednici, ovoga puta obrađujemo sela. I to će biti prilika da se vidi. Oreovica, evo vam sledeća lista. Šta je Oreovica? Put. Sopot Oreovica. Da. Pa to je u okviru onoga da osvajamo sela, što sam i ja rekao. Mi se trudimo da svi putevi budu prohodni. Dakle, ako ne budu asfaltirani, to znači da ih preko urgentnog održavanja ili redovnog održavanja iskrpimo kvalitetno, da ne gazimo automobilima rupe, a polako da dođu jedan po jedan na preasfaltiranje. Put Oreovica, Sopot Oreovica, od regionalnog puta Temska do Sopota je okej put, Sopot Oreovica nije baš u najboljem stanju, ali tamo smo popravljali put pre nekoliko godina, širili i uređivali jedan most i tako dalje. Evo šta, da li Gramšnjak zna kada je došla promena naziva ulica? Ja ću vam dati ovo pitanje, da sad vas ne mučim, na tome na adresi dolaze računi, gde je više domaćinstava. Valjda to treba da se reši. Ne morate o tome odgovoriti. To je adresni registar koji je uspostavio katastar. Dobro. I ja mislim da je adresni registar koji je uspostavio katastar, odnosno Republički geodetski zavod, zaživeo, a potom... Po toj analizi stanja situacije u Pirotu i u mnogim mestima u okolini postojalo je mnogo ulica koje nemaju svoj naziv. Tako da smo mi krakove nekih ulica imenovali, dostavili nazive i sad ja se nadam da je to prošlo proceduru i Ministarstva za lokalnu samoupravu koje treba da da saglasnost za naziv ulice i katastar i iz toga treba da crpe sve javne institucije kao što je pošta i elektrodistribucija i naša javna preduzeća, dakle da iz tog katastra crpe podatke i da ljudima ne šalju račune na dve različite adrese. Ulica Ratka Čučurović, pripučujem, Novi Zavoj, voda stalno ide, makoliko kiša pala, kada će se reši problem da se voda usmeri u neki kanal? Ne može da vas se sad zna sve ulice, ali prosledite odgovorniku. Mislim da smo radili ulicu Ratka Čurovića, ili aj pitaću predsednika mesta. Ako znate, Alver. U ulici, u naselju Novi Zavoj smo radili u zadnjih 2-3 godine nekoliko ulica. I od naselja koje je bilo potpuno ruralno, doveli situaciju da je naselje onako prilično urbano. Nova bolnica, mesna zajednica, kada će se uradi asfalt pre svakih izbora, daje se obećanje. Ja sam rekao za novu bolnicu pre par minuta. Dakle, u budžetu za 2019. i 2018. mislim da smo dva puta odvajali novac za asfaltiranje ulicu u nekoliko ulica u novoj bolnici. Nismo dobili saglasnost od meštana i od vlasnika kuće za izuzimanje tela njihovih poseda da bi asfaltirali ulicu. Još jedno, htjela bih da pitam Gračanka da li je vidio u kakvim uslovima žive ljudi u ulici Babina Bara. Toliko godine, dobro, neću kažem šta, glagoli neki bez veze, asfaltira se ulica, nema ni ulično svetlo, Babina Bara. To je ovaj deo tamo. Znam, ali ako nema ulično svetlo, treba raditi nove instalacije. To poslaćemo u vesnika da vidimo. Možete mi dati ime i prezime, pa ću poslati pomoćnika ili vesnika da kontaktira to. Vidjet ću pa ću vam poslati. Pošaljite, ja ću poslati na licu mesta ljude. Ima, moja pitanja ću izbaciti, samo ću vam dva postaviti. To je, ajde pomognemo ovoj deci u Jevrijskoj ulici, vi ste počeli ono igralište. Vlada Ilić je obećao da će da im napravi ovaj teren sa... Mi smo ga malo uredili, ogradili. Ajde od aprila nešto da pomoći. Ideja nam je da tamo sredimo malo to. Baš. Dobro, Babinu Baru sam pitao. Ajde, nije ajde, ozbiljno je pitanje. Svinja na kružnom putu. Kad će moći da čuvaju? Ja mislim da ističe neki rok zabrane i mi ćemo se obratiti nadležnoj veterinarskoj službi, nadležnoj veterinarskoj inspekciji i nadležnom ministarstvu da se izda dozvola za čuvanje.
i sami znamo zbog čega je to došlo do zabrane, zbog širenja svinjske kuge i neka pravila njihova kažu koliko vremena treba da se treba da prođe da, bez čuvanja da bi se ponovo omogućili uslovi za bezbedno čuvanje. Dakle, mislim da taj period prolazi i obratit ćemo se ovim nadležnim institucijama. Žurim da me baterija ne izneveri. Imam neka pitanja koja mogu da budu dobre teme. Sajam peglane kobase, zatim seoski vodovodi kao tema, ajde blato voda žuta, konkursi gradske uprave, to je dobro, topli dot, to ste rekli, politika finansiranja sporta i to je dobra tema, o tome ćemo drugi put. Aha, ajde, Đeram 1 i 2 i oni traže igralište. Pa za Đeram 1 i 2 nismo mogli dugo da nađemo lokaciju gde da pravimo igralište i konsultovali smo takođe predstavnika mesne zajednice i nekoliko lokacija koje su nam predložili, takođe ljudi nisu hteli da prodaju. Ja mislim da smo, ne držite mi za reč, ali mislim da smo kupili lokaciju koju su nam zadnji put predložili i pravimo projekat za izradu, za, da radimo igralište. Ovo ću vam dati, neću vam pominjam, radi se jednoj firmi koja radi u slobodnoj zoni, gde vlasnik radi kako radi, ali ja sam rekao i gospodinu Popoviću i oni će valjati tamo da to vide. Majka šestomesečne bebe ne može kolicima prođe ponovo psi lutalice. To je to. Pa zavisi gde, u kom delu naselja. Imate tu, piše, šta? Ja mislim da smo zaista veliki deo, veliki procenat psa lutalice uklonili. Moje pitanje je zašto ovaj Beli trg ili ovaj drugi ne dobije ime Dragoljuba Jovanovića? To je moje pitanje. Ne morate sad ništa da mi kažete, vidjet ćemo se. Diskutabilno je šta treba, kako da se zove. Dobro, to se zna kako. Prolazi proceduru, komisija. Evo, mi nismo još dobili saglasnost ministarstva za spomen ploču ili spomenik Mite Gagi, ako se sećate, a to smo usvojili na Skupštini. Berovica. Molim? Kakav je put, uslovi života? Pošaljite nekoga tamo da vidi. Prisjan Kamik, Berovica, Cerov delu, nije u najboljem stanju. Moja porodica posjeduje 10 hektara imovine u Berovici koju bismo želi da koristimo, ali trenutno nemamo pristup. Evo, pročitajte, a recite mi šta. Mi znamo da je taj deo puta i loš, ali s druge strane, treba omogućiti ljudima pristup svoj imovini, ali broj ljudi koji tamo živi je dosta mali, a novac koji tamo treba da uložimo je ogroman i tu smo u nekoj disproporciji i nikako da to dođe na mesto broj jedan što se tiče prioriteta. Ali s druge strane, omogućavamo bar da bude pristupno i dostupno. Evo ponovo gnjila na asfaltiranje, dve ulice nisu, to sam vas pitao, teren u Jevreskoj. Kažete mi dve, tri reči bliže malo za dom vojske i za ovu staru kuću što ste počeli malo pre, tamo kod, iza Tigra. Stane mi mozak, ja mogu setim kako beš. Bela mačka. Dom vojske, mi smo radili projektnu dokumentaciju, poslali to na konkursu Ministarstva kulture. Ako se sećate, usvajanje budžeta za 2020. godinu, tada i premijerka i ministar financija su istakli u svom govoru da je u Pirotu odobreno preko Ministarstva kulture i rekonstrukcija doma vojske. Nažalost, to je odloženo za ovu godinu zato što se to realizuje preko nekog kredita Evropske banke za obnovu i razvoj koje uzima Ministarstvo kulture i očekujemo da će ove godine početi rekonstrukcija doma vojske. U domu vojske je smeštena biblioteka, imamo ideju da tamo bude smeštena i još neke organizacije koje su u oblasti kulture, da se omoguće bolje uslovi rada i pozorištu i domu kulture. U turističkoj organizaciji čak imamo ideju da u nadogradnji doma vojske rešimo i okrug koji preko puta u jednoj zgradi koja spolje izgleda dobro, inače međuspratna konstrukcija je vrlo ugrožena. Jednostavno čekamo Ministarstvo kulture da krene da realizuje taj projekat. Što se tiče Bele mačke, dakle, mi smo angažovali Zavod za zaštitu spomenika kulture iz Niša za izradu projektne dokumentacije. Ideja nam je da tamo bude, kada budemo rekonstruisali čitav taj prostor, za to će biti dosta para potrebno, da smestimo muzej Ćilima, dakle da imamo jednu izložbenu postavku stalnu, odnosno da imamo toliki broj Ćilima da ćemo imati postavke koje ćemo menjati i da upotpunimo na taj način i turističku ponudu. Muzej Ćilima u ovom delu Evrope ne postoji, tako ovo bi bio prvi.
Jedno konkretno pitanje, znam da ćete se nadovezati, hitna pomoć u ovoj ulici, žena je napisala, sve je bilo puno sa leve strane, vodila je majku koja je teško bolesna, nema gde je parkira, parkirala je desno, tamo su se raširila policijska vozila i da ironija bude veća, saobraćaj došao i napisao je kasno. Pa i policija ima problema sa smeštenim kapacitetima, pa neka ih rešava. Sa parkinzima, pa neka ih rešava, ne može ni ona sama. Imamo problema. A to je naš parking? Pa ne, to je parking na ispred ulici. Ispred bivše Jugobanke takođe njihova kola. Postoje deo ulice koji je rezervisan za službena vozila policije, postoji deo ulice koji je rezervisan, odnosno omogućen za normalno parkiranje. Mi znamo da zgrada hitne pomoći ima usko grlo što se tiče parkiranja. Uradili smo projektnu dokumentaciju za novu zgradu hitne pomoći koja će biti ulice Ćirila i Metodije preko puta škole Mladost, još malo prema dalje od grada, i vidjet ćemo, sad tražimo novac da krenemo realizaciju izgradnje te zgrade hitne pomoći. Ajde za radnički. Neku sam informaciju tu dobio da je neki novi investitor poslao nekog beka, to mi šalje čerka, ali nemam pojma o tome. Reci mi, rekli ste sponsor neki radnički ili investitor, šta je to? Ja ne ulazim u kadrovsku strukturu. Ne, to ostavite, nego... Da li je stigao neki novi bek ili... Ne, to samo kao primjer, jer nisam znao ništa. Zaista ne znam. Ništa ne znam o novom sponzoru. A nije ovaj novi sponzor, ovo bi trebao da bude finansijer koji će zaključiti ugovor sa radničkim o finansiranju. Bravo. Predložili su ugovor o finansiranju na kojem smo mi imali velike zamerke, da bih rekao ni velike, nego dosta zamerki, dosta manjih zamerki. Ja se nadam da će to oni uvažiti i predviđeno je da se najprej sazove skupština kluba, da se upoznaju sa tim potencijalnim novim investitorom i sa ugovorom. Ne bih sad, možda je rano da ja pričam o tome šta je on ponudio, ali to je investitor koji je iz Južnoafričke republike i koji ima bogato iskustvo u finansiranju sporta u Litvani i u Letoni, zainteresovan je za finansiranje u Srbiji i zbog toga što Pirot kao grad ima dobar imidž u čitavoj Srbiji i zbog toga što mi gajimo fair odnose u sportu, pa nemamo nikakvih problema ni sa Fudbalskim savezom Srbije, uvek su svi ugovori prema igračima ispoštovani, dakle nema igrača koji su na arbitraži u Fudbalskom savezu Srbije, znaju svi da igramo pošteno ligu, da nismo u nekom režimu 3 za 3 i tako dalje i tako dalje, ljudi su došli i žele da investiraju svoj novac u Fudbalski klub Radnički. Da li će do toga doći, vidjet ćemo da li će skupština usvojiti, skupština Radničkog, i da li će se ugovor koji je predložen biti, ugovor je ugovorna volja obeju strana, dakle da li će doći do te volje. Inače, ideja je da dobijemo stabilnog finansijera koji će razvijati ovde fudbal sa domaćim igračima, koji će značajno popraviti rad u stručnom delu, koji će naravno imati i neka pojačanja, da znatno podignemo kvalitet omladinskog pogona i da pucamo na Superligu. Uređenje stadiona, sam to napisao, ali o tome ćemo drugom prilikom. Jeste vi dobro proučili ko je on, kakve su mu namere? Znate kako, u fudbalu uvek postoji nešto što je gore, u šta sumnjamo. Jeste se uverili ko stoji iza toga? Je li to ozbiljna priča? Ajde da vas pitam. Pokušat ćemo i da saznamo od vas koji ste u tom oblasti. Prvi put čujem je ovo. Pa daćemo vam podatke, pa proverite ako je dobro nameran. To je dobro. Onda ćemo, nećemo ništa da krijemo. Dakle, da. Moj razgovor sa njima je bio krajnje otvoren. Ja sam rekao da je fudbalski klub Radnički gradski klub, da mi nikada nismo učestvovali u nekim aferama, da želimo i dalje dobar imidž kluba, da ne želimo repove i dugove koji će ostati na teret lokalne samouprave, a sa druge strane znam da lokalna samouprava ne može da se bavi profesionalnim sportom, niti imamo dovoljno para za to, niti imamo kadrove, niti je to naš posao. Dakle, mi želimo masovni sport, amaterski sport, a ako već idemo u neki nivo profesionalnih, profesionalne vode, onda nam za to treba jaka kadrovska struktura i jaki investitor. Ali želimo fair odnos i nikakve repove iza sebe. Ako može takav ugovor da se sklopi, i ako je pri tome neko iz
sporta koji je se već dokazao i u inostranstvu i ovde, onda je dobro došao. Da li bi on 100% finansirao Radnički i da li bi investirao u objekt? Ne. Šta piše u ugovoru? Pa imat ćete, ja mislim, sledeće nedelje Skupština Radničkog će imati predlog ugovora, pa ćete moći sve to da pitate. Sam gradonačelniče, ovaj posljednji deo razgovora snimam telefonom, napunili smo, Boga mi, dosta ovu kameru. Mnogo vam hvala. Evo da vas čujem za kraj poruku. Uz neku moju napomenu da se ne opterećujete nečim. Ajde, neću o tome da govorim, izvolite vaša poruka. Pa ja očekujem da... Rezime svega. Mi radimo u toku 2021. godine i nadalje u 22. dinamikom na kojem smo navikli, da uvek naš rad bude podložan javnoj kritici i spremni smo da sarađujemo i sa medijima i sa ljudima na terenu, jer moj posao, naš posao je da kvalitet života u ovom gradu podignemo svake godine na još veći nivo. Hvala vam lepo. Hvala i vam. Svako dobro vam želim. Takođe. Čuvajte se.